nemojte nikad puštati. Morat ćeš da staneš praktično gore jer ako naglo izletiš, znaš, hoće da glava udara. Znači, skroz polako ćeš gore izaći. To je... Nema naglo ubrzavanje. To. Možeš si upaliti sam. To je to. Stisneš, samo stisneš. Tako. I znači gore pri usponu samo polako skroz. To. Sad popusti. Bravo, sad ga, da. Odlično. Super. I tako isto i silaziš. Čim dobiješ ravninu možeš dati gas. Super. Neka. Kući.